I pored ovih amandmana iskoristio bih priliku i da kažem da smo mi dobili sinoć kasno izveštaj o Kosovu i Metohiji koji je prosledila kancelarija Vlade Republike Srbije za Kosovo i Metohiju i da ovaj izveštaj o kome ćemo govoriti u ponedeljak kada je dan za tu sednicu ćemo detaljno komentarisati, ali zaista ovo što smo dobili još jednom pokazuje jednu veliku neozbiljnost Vlade Republike Srbije u pregovorima tokom kosovskog dijaloga, da ovde se ne vidi ništa šta je do sada dogovoreno, koja je naša pozicija, koja je naša platforma za budućnost. U ovom izveštaju vi imate izveštaj ima stotinak strana, na preko 90 strana je predstavljeno šta je Kancelarija za Kosovo i Metohiju finansirala na Kosovu, pa onda imate, na primer, pobrojane fasade koje su urađene na zgradama, imate stambene objekte, imate farme koje su stoku koja je davana poljoprivrednicima za farme i tako dalje i tako dalje. Dakle, to su neke stvari koje nisu u direktnoj vezi sa onim što je najvažnija stvar, a to je šta je danas pozicija Srbije i šta nas očekuje u narednom periodu, šta je predlog vlade i predsednika Vučića za rešavanje kosovske krize. Šta je platforma? Mi to nemamo. Mi to nismo dobili u materijalu. Dobili smo samo to da je naša pregovaračka strana manevrima nekim pokušavala, kako su oni to nazvali, manevrima, valjda je to ta politička, diplomatska kultura kojom se oni služe, da u pregovorima iskoriste nešto za nas. I naravno, sve vreme u izvještaju se govori o tome kako je kosovska, odnosno albanska strana, dobila sve ono što je dogovoreno, a da oni nisu ispunili ništa. Dakle, sve vreme, tokom 7 godina trajanja briselskog dijaloga, donošene su odluke na štetu Srbije, a u korist albanske strane, i to je suština problema i to je način, pogrešan način na koji su vođeni briselski pregovori. I zato u jednom delu ovog izveštaja imamo jednu, čini mi se, rekao bih i ključnu situaciju gde su naši predstavnici, dakle predsednik Vučić koji vodi dijalog i Kancelarija za Kosovo i Metohiju, kazali da se dijalog može nastaviti onda kada se ukinu takse koje je uvela Priština, a Priština zapravo hoće da se obnovi dijalog u punom kapacitetu onda kada Srbija prihvati da potpiše pravno obavezujući sporazum kojim će se omogućiti članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama i kojim će Srbija praktično priznati Kosovo. Dakle, čitava ona priča i farsa Aleksandra Vučića da mi više nemamo pedalj na Kosovu, da je on predlagao neku politiku razgraničenja koju je plačljivi i gubitnički narod Srbije, kako je rekao, odbacio. Sve te priče su dovele dotle da mi sada imamo, barem se to steče takav utisak, uzmi ili ostavi. Dakle, bojim se da će ta sednica u ponedeljak takođe biti još jedna u nizu predstava sa ciljem da se okrivi neko drugi za ono što je radila ova vlast u proteklih 7 godina u smislu nacionalnih interesa na Kosovu. Dakle, sve što su želeli Albanci, oni su dobili, mi nismo dobili ništa za ovih 7 godina. Šta ćemo sada raditi dalje, to treba da građanima Srbije i poslanicima kaže vlast i kaže predsednik države u ovom izveštaju. Nažalost, ničega od toga nema, da ne govorimo o poziciji platformi Srbije. Znamo šta žele Albanci, oni žele svoju državu, žele nezavisno Kosovo, u tome im je ova vlast mnogo pomogla u prethodnim godinama, ali ovde se ne vidi šta želi Srbija. Da li se pridržavamo rezolucije 1244 Ustava Republike Srbije, da li je Kosovo autonomna pokrajina Republike Srbije, da li sa te pozicije nastupamo i pregovaramo, ili mi zapravo ne znamo šta hoćemo. Iz izveštaja se jasno vidi da ne znamo šta hoćemo, za razliku od Albanaca koji itekako znaju šta hoće. Zahvaljujem. Jel ima neke pitanje? Opozicija bojkotuje sednice parlamenta i
suština je što nema uslova za dijalog. Dakle, ukoliko postoje uslovi za dijalog, mi smo uvek spremni za razgovor. Spremni smo da učestvujemo u dijalogu i u parlamentu, a i na medijima. Tog dijaloga nema. Vlast i dalje ne želi da ima normalan dijalog sa opozicijom i mi ćemo u ponedeljak izneti ili ovde u holu ili ćemo osmisliti neki drugi način na koji ćemo detaljno govoriti o ovom izveštaju koji smo dobili, govoriti o našim predlozima i našoj platformi i pokušati da na bilo koji način sugerišemo predstavnicima režima da promene ovu apsolutno pogubnu politiku po srpske interese vezano za Kosovo i Metohiju. Sala, da, ne.